A, pa si spovo. Pa si psovo, a? Za razliku. Za promjenu. Lepše ti slike su kupili. Imam sad mikrofon, to ono. Je li prešao? Prešoni. Javi se ovdje ovaj intervju. Stavljamo sve na internet. Ko šta kaže, ko šta izjavio. Šta imate da izjavite za, ovaj, za našu anketu? Za kanal, za naš channel. Channel. Ovdje je channel, chan. Malo po malo. Evo tu su Marijan i Buha. Neće žena, žene ne ubije za to. One se ubijaju. Gledam da bude to nekih 2-3 minuta, znači, jel ako stavim preko 3 minuta, onda ono je uploading, ono stavljanje, to 3 dana bude. Šta će ti Blitz? Šta je, Blitz radi? Radi. O, uključio sam ga stalno, znaš. Mada ima jako lep snimak, znaš. Kad god smo... A kom da trebalo bi? Nek sam ja rekao da je trebalo. Ovdje su bre, biskuće na lula i čeda i čanak i... Zašto ti snimam? A? Stavljam na internet. A opa da, radi mi ovo. Da, bio šta je bio, ali je shvatio. A Duran je do 2006-2008, on je mislio, eto njega je do... Eto mene, eto vas, da. Gdje si Vaki? Gdje si Ljuki? Tako, e tako, pravo u centar. U centar sveta ovo je. Ovo je. Ja pozdravljam sve one koji me vole. Ja te volim. I love you. Makar oni koji pošli. I love you so. Evo, makar one koji me ne mrze. Pa, tako. Čeka, tvoja predizborna poruka. Nema predizbora, ne mešamo se u politiku. Nećemo da političimo. Za bilo kog da glasate... Ne, mogu bi nešto da obećate. Ne. Da obećaš i ti nešto, a? Ovo nije problem obećati. Ove mekice, krofne, džebreke, žrkančiće, perece. Gde je ovdje ona Srnkinja? Tamo sam mislio da napravim neko prijateljstvo međunarodno. Da napravim međunarodni video. Crnkinja sedela ovdje do nas. Čačka je nos, malo, ajde vidim. Kaže, cela politika je politika. Često se dešava u državi da najumniji ljudi, da najmatiji ljudi.